Šta mislite o Ircima? Ne mislim ništa specijalno, iako postoje neke teorije da su oni poreklom, da su nekada bili pravoslavni, sad su oni katolici, većinski. Nisam detaljnije to istraživao, ali mogu bi da, ko ima pitanja vezano za istoriju, najbolje da kontaktira doktora Stevana Tomovića, on je najbolje upoznat, najbolji srpski istoričar, i ne samo srpski, nego najbolji poznavalac istorije. Ako neko zna odgovor na ta pitanja, on zna. Njegov web sajt je stevantomovic.com, njegov email je stevan.tomovic@yahoo.com, tako da za ta neka istorijska pitanja možete njega da pitate, a najtoplije preporučujem da gledate njegov YouTube kanal, znači to su fenomenalna istorijska objašnjenja. On ne samo da je najbolji srpski istoričar, nego je on po meni najbolji proizvođač dobrih filmova. Jer vi, ta produkcija koju on radi, to on radi za kompjuterom, ne radi mu niko. Znači, ona je fenomenalna produkcija. Kako je ono urađeno? Znači, on se baš, čovek nema limite, baš ono, istražuje, radi, znači, eto, ne samo da zna istoriju, nego je se osposobio da pravi fenomenalne videoklipove. Znam da radi se, znam da nema neki računar koji je nešto mnogo jak, ali sa tim računarom s kojim on radi, koji je onako relativno slab, šta on napravi, to je stvarno, ono su najbolje videomaterijale koje sam ja vidio u životu, to što radi dr. Stevan Tomović, tako da pogledajte njegov YouTube kanal Stevan Tomović, istorijski videoklipove, to je ne samo što je video animacija urađena vrhunski, nego informacija, poruka, to su kratki videoklipovi na razne istorijske teme. Znači, obavezno pratite YouTube kanal doktora Stevana Tomovića. Ako imate neko pitanje, možete njega da pitate. On je najkompetentniji da odgovori na ta istorijska pitanja. Odgledao sam Miroljubovu kolumnu gde kaže da Rava nije bila bludnica, već vlasnica nekog restorana. Zanima me da li postoje još neka mesta gde imamo pogrešan prevod, kao na primjer gde piše u Mateju i drugim knjigama da će nepravednici biti mučeni do veka, a znamo da se koristi reč Gehena, koja znači izgoreti, tako da to ne ide baš jedno sa drugim. Pa ima puno takih mesta gde prevod nije adekvatan, ali to generalno ne menja celu sliku poruke. Mislim, Rava je živela u jednom gradu koji je bio vrlo nemoralan. Kakav je bio njen moralan život, to je sad vrlo diskutabilno pitanje. Taj tekst koji se koristi za nju, Zona, može da ima značenje i vlasnica restorana, može znači i bludnica. Tako da, ima takih mesta. Vidio sam da postoji jedan institut za hebrejski jezik koji može da se pohađa online, gde može da se uči hebrejski jezik, da može da se uči i biblijska arheologija, i da tako kažemo, biblijska istorija i tako ta biblicistika, da je tako nazovem. Tako da, ko hoće da se ozbiljno bavi teologijom, mora da uzme da nauči hebrejski jezik. Ja kad sam počeo se bavim Biblijom, istraživanjem, nisam imao mogućnosti, nije imao ko da mi kaže da odem u Izrael, da tamo naučim hebrejski i tako dalje. Pa da, najbolji način da jedan roditelj svog sina teološki edukuje i da tako edukuje celu svoju porodicu i da tako učini najveći doprinos, da da doprinos društvu i državi, to je da ako ima mogućnosti pošalje svog sina ili čerku, najbolje sina, može i sin i čerka, postoji u Jerusalimu jedan univerzitet, zove se Hebrew University, hebrejski univerzitet. I u okviru tog hebrejskog univerziteta postoji, u Jerusalimu, Hebrew University of Jerusalem, postoji
postoje studije na engleskom jeziku koji se zove Rodberg International School. Vrlo je zanimljivo taj Rodberg International School kako je napravljen. Ja sam bio tamo na letnjem kursu hebrejskog jezika intenzivnom 40 dana. Znači, u okviru tog Hebrew University, u tog Hebrejskog universiteta u Jerusalimu, postoji jedan kompleks zgrada koji nose naziv Rodberg International School, kao Rodberg internacionalna škola. I oni su deo Hebrejskog universiteta u Jerusalimu. I ti kad dođeš, ja ne znam da li je tako pravljen ceo taj Hebrejski univerzitet u Jerusalimu, ali za Rodberg International School, pošto sam ja tu bio 40 dana, na tom intenzivnom kursu Hebrejskog univerziteta, to je vrlo zanimljivo, sad ja malo divergiram, ali ti tu imaš učionice, imaš tamo neki hodnik, neki hol, neki amfiteatar, znači on se sastoji iz raznih celina, taj Rodberg International School. I na ulazu bilo koji deo tog Rodberg International Schoola, te Rodberg internacionalne škole, imaš tablu na kojoj piše, ne znam, učionica Leo Grizman. Leo Grizman. Taj Leo Grizman je, kada su pravili projekat Rodberg internacionalne škole, oni su rekli ovako, oni su podelili celu zgradu na učionice, hodnik, amfiteatar, ne znam, kuhinja, ra. I svaki deo te zgrade je ponuđen Jevrejima širom sveta ko hoće da da donaciju da se napravi ta škola. I da bi se napravila učionica, to košta, ne znam, 20.000 dolara. Ko iskešira 20.000, ispred će stajati njegova tabla, kao ktitor. To ti imaš danas, na primjer, ljudi u Srbiji kad zide u crkvu. I onda ko će da iskešira za crkvu, onda na ulazu u crkvu stave tablu sa njegovim imenom. E, tako je napravljen ovaj Rodberg International School. I to su ovako male table, diskretne. Nije sad ono da šljašti, ali... I tu se nastava izvodi na engleskom jeziku. Da li su ova deca... Sa 18 godina sva deca znaju engleski, ne zato što ga uče u školi, nego zato što engleski se koristi svuda na internetu, filmovi, muzika, ovo što mladi prate. I ti da pošleš svoje dete na Hebrew University, na taj Rodberg internet, da on tamo nauči hebrejski, prvo, znaš, on krene tamo s nekim predmetima, ali ima da uči hebrejski jezik. Znači, uči hebrejski jezik. Živi u Izraelu, uči hebrejski jezik. I posle da uči, kad nauči hebrejski jezik, posle može da uči biblijsku arheologiju, može da uči mnoge, mnoge korisne stvari može da uči. On može i sa strane da uči. Naprimjer, jedan od najboljih svetskih teologa, Nehemija Gordon, on je odrastao u Americi, u jednoj rabinskoj porodici, ali je posle prešao u Izrael i tamo je pohađao taj Hebrew University i postao jedan od najboljih svetskih teologa. Mislim, ja se ne slažem sa svim pitanjima sa njim, ali on je jedan od najboljih svetskih teologa. On je objavio tu čuvenu knjigu Jevrejski Ješua ili Grčki Isus. Ima je na sajtu creationsixdays.com i na sajtu naukireligije.com, jedna fenomena. I onda ti kad tvoje dete nauči hebrejski, kad tvoje te dete nauči Bibliju na originalu, a ti si mu dao dobar temelj, i kada on uzme da čita Bibliju na originalu, to je potpuno druga dimenzija. Ti kad čitaš prevod Biblije, to je kao kad gledaš kroz ključanicu. A ti kad znaš Bibliju kad čitaš Bibliju na originalu, to je kao otvorena vrata. Kao otvorena vrata. Kakvih tu ima dimenzija? Šta tu onda možeš sve da vidiš? To je nešto fenomenalno. Fenomenalno. I ja sam učio hebrejski jezik, ali sam najviše iz teologije naučio od beogradskog rabina Isaka Asijela, zato što sam slušao njegova predavanja i onda kad on uzme da ti objašnjava, i onda ti objašnjava na hebrejskom jeziku, i onda on kaže, vidiš, evo ovde, na primjer, njega sam prvi put čuo, kad je on rekao, evo kaže, na hebrejskom jeziku se odelo kaže beged. Ali beged,
Zašto? Ljudi u početku nisu imali odeću. Jer su bili goli i nije ih bilo sramota. A ti to ne možeš da shvatiš ako ne znaš hebrejski. Zato što se koža kaže or, a i svetlo se kaže or. Samo što je ovo razlika u jednom slovu kad se piše, a izgovara se identično. U stara vremena se nije izgovaralo identično, ali tu postoji ta igra reči koja postoji u hebrejskom jeziku. I onda ti kad vidiš hebrejski, ti tu lako možda vidiš šta je originalni hebrejski tekst, a šta je grčki prevod. Jer u grčkom prevodu nema igre reči. Mislim, ko nije čitao knjigu Jevrejski Ješu ili Grčki Isus, obavezno da pročita. To je najbolja teološka knjiga posle Biblije. Mislim, ovako, naučna teološka. Mislim, ali fenomenalno. Ima je na sajtu naukajreligija.com. Može besplatno se preuzme. I onda Isak Asir Rabi, jer on nije samo odličan poznavalac Biblije, nego on ume da, njegova predavanja su fenomenalna. Šteta što on često predavanja drži subotom i onda, pošto u tom konceptu ortodoksnog judaizma, na šabat se isključuju telefoni, kamera, nije dozvoljeno snimanje. Šteta što njegova predavanja se ne snimaju. To je velika šteta. Znaš kako su njegova predavanja? Ja mislim da ima na internetu jedno predavanje što sam ja snimao kad je držao na pravnom fakultetu 10 Božjih zapovesti. Ima na internetu fenomenalno predavanje. I onda seća se kad je on objašnjava i kaže, to je za mene bilo fascinantno. Kad on kaže, vidiš, kaže, ljudi su posle, mi sedimo, kaže, oni su dobili odeću, to se na hebrejskom kaže beged. A koren reči beged, odeća, je livgod, što znači izdati. Tako da odeću nose samo izdajnici. Pazi, ti si izdajnik, zato što nosiš odeću. Je se pobunio protiv Boga. Kad nisi u pobuni protiv Boga, ti bi svetlao, ko anđeli što svetleće bić. I onda tako mnoge druge stvari. Pa kad je objašnjavao, to sam ja od njega skidao fazone. Pa on objašnjava žrtva. A to nema, ali pazi, kad on kaže live God, ja imam znanje hebrejskog jezika dovoljno da ja razumem infinitiv, live God je infinitiv. Ja znam u hebrejskom. Ja sam posle snimao sa doktorom Željkom Stanojevićem. Ceo Alef i Bet kurs, prva dva nivoa hebrejskog jezika, ima besplatno na internetu. Na sajtu creationsixdays.com ima link. Imate besplatno video predavanja, imate besplatno udžbenik da skinete, imate na kompjuteru, možete da oštampate. I to prema knjizi koja se uči na Hebrew University u Jerusalimu. Ja sam to donio iz Jerusalima i Alef i Bet nivo. To je A i B. Kao A i B, prvi i drugi nivo. I okay, imaju i audio snimci za da možeš da slušaš. Ja sam sve to kačio besplatno na internet. To sam ja donio iz Jerusalima. I onda, znaš, ti kada uzme rabin da objašnjava, to su, znaš, kakve su to dimenzije. Šta znači žrtva? Zašto se prinosi žrtva? Žrtva se na hebrejskom kaže korban. Korban. Korban na arapskom se kaže kurban, pošto su hebrejski i arapski slični. A korban, kore reči korban, je krv, jer v i b u hebrejskom isto slovo. Ako ima tačku, onda je b, ako nema tačku, to slovo vav, onda je v. Jer u hebrejskom svaka reč ima koren, i ti na osnovu korena vidiš šta je njena suština, šta je njeno poreklo, šta je njen temelj. Koren reči korban, krv, je koren glagola likrov, što znači približiti se. Znači, šta je žrtva? Korban, mi kažemo žrtva. U našem jeziku to ne znači ništa, žrtva, šta žrtva? A u hebrejskom, ti kad kažeš žrtva, korban, to znači približivač. Približivač. Kakav približivač? Približivač Bogu. Jer šta je žrtva? Žrtva ukazuje na Mesiju, na Isusa Hrista. Ti si počinio greh, ti postoji životinja, mora bude čista životinja, ne može nečista, ne može bilo koja životinja. Ti, na primjer, uzmeš jagnje, staviš ruke na glavu jagnjeta, ispovedaš svoje grehe, moliš se Bogu da ti, Bože, ja sam pogrešio to. I gresi simbolički prelaze s tebe na Isusa Hrista, na Mesiju. Jer šta su, ono što čoveka odvaja od Boga, to su gresi. Da. I sad ti da bi se približio Bogu, gresi moraju da se sklone. I kako da se sklone gresi? Bog ti je rekao.
Ti si počinio greh, ideš u smrt, ali možda se vratiš u život ako se tvoji gresi očiste. A kako će tvoji gresi da se očiste? Tako što će da dođe neko ko je nevin i da pokupi tvoje grehe. I ti ćeš biti onda čist pred Bogom. I onda ćeš moći da se približiš Bogu. Ti se sad odvojio od Boga jer živiš u grehu. I onda, da nikad ne zaboraviš, kaže Bog, za to obećanje da će doći Mesija, spasitelj, koji će da uzme grehe čovečanstva, kad počiniš greh. I onda je u hramu postojao ta žrtva koja se zvala Tamid, što znači uvek, odnosno svagdašnja žrtva. To je bila glavna žrtva u hramu, koja se prinosila ujutru i uveče, za ceo narod. I sad ti živiš tamo negde na jugu Izraela u Ejlatu. Ti znaš da ujutru i uveče se prinosi žrtva za ceo Izrael i za tebe. I ti se moliš Bogu, Bože, oprosti mi za grehe koje sam počinio. I sveštenik tamo stavlja ruke na životinju, on se moli za ceo narod. U početku, dok nije bila država Izrael, kad je bio Avram, onda je Avram prinosio žrtve za sebe i za svoju porodicu. Ali od Avrama je nastao taj izabrani narod. Zato što, ne zato što, on je izabran zato što je Bog, Avram izabrao Boga. Avram izabrao Boga i Bog kaže, ok, ti si pobožan, što ću tebe da primi narod, jer ćeš ti da učiš svoje sinove. Kaže, jer ćeš ti zapovediti sinovima svojim da žive po mojim zapovestima. Zato je Bog izabrao Avrama. Jer je Avram izabrao Boga. E to može svako od nas. Budi moralan i uči svoje sinove, svoje potomstvo da žive po Božjim zapovestima. I onda ovaj Avram se moli Bogu, stavi ruke na glavu jagnjetu. Gresi simbolički prelaze na Isusa Hrista. I Isus Hristos biva kažnjen za tvoje grehe. Pod mač. Kolje se jagnje. Znači, šta je on, ti kolješ jagnje, brate. Ja se sjećam kad sam bio klinja, ja i moj burazer, mislim sa ocem i majkom, mi odemo tamo u selo Dubrava, kod Ivanjice, odakle moja majka. I došli mi kod ujaka u goste i ujak, znaš da nas dočeka, on ima ovce. I on izabrao jagnje, brate, da kolje. Znaš, ono, da ispeče jagnje, da nas dočeka. Kad smo ja i brat, ja ne znam koliko sam imao, ja sam imao možda 7 godina, 8, 9, burazir, godinu dana, mlađi od mene. Kad smo mi videli, ovaj uzeo jagnje da kolje, brate. Uzeo na žekanju neku, razumeš, uvatio jagnje, ono. Ono ovaj odmah oće kolje jagnje na ražanj da nas dočeka. Kad smo mi videli, brate. Kad smo počeli da plačemo, brate, uzimamo neke kamenje, ga gađamo, psujemo mu majku, došli mu u kuću, ujako psujemo majku. Šta to radiš, kolješ jagnje, maj, razumeš? Gađamo ga kamenčinama, razumeš? Plačemo, ubili se od plakanja, brate. Pa isto tako kao što vi ste tada reagovali, ja isto sad ovako sa ove tačke gledišta. Zašto mora žrtva, da nije dovoljna ispovest, recimo? Zašto mora žrtva da se kolje da bi umilostivili Boga? Ne umilostivaš ti Boga. Pa ne, jasno. Ne umilostivaš ti Boga. Ti kad kolješ jagnje, ma zašto to, je nešto, to je nešto strašno. Je li to strašno ili nije strašno? Pa kako nije? Pa kako nije strašno, kolješ jagnje? Pa zašto? Dobro, oviš deronje za njega, okalja jagnje, to za njega... Pa zašto mora da bi sebe oprao od grehova? Vidim. Ja mora da ubijem neku život. Vidim. Najni to nikako, nikako... Pa ne možeš ti da shvati. Znači, šta je poenta? Ti kada ti kolješ jagnje, to je jezivo, to je strašno. Katastrofa. To je katastrofa. Ali ti moraš da shvatiš da će Isus Hristos biti zahvalan. I koliko je to strašno, i ti kad prinosiš žrtvu, ti kažeš, jao, brate, šta sam uradio, zaklo sam ovo jagnje, jao, nikad više neću da pogrešim. Nikad, nikad više, da ja ne bih morao da, ponovo da koljem jagnje. Time da naterate tog što greši, da ne greši više. Pa ne, to je jedan od razloga, jer ti, moraš da, ti prvo moraš da razumeš teologiju. Moraš da razumeš teologiju zašto će Isus Hristos da bude ubijen. To što se kolje jagnje, to je Mickey Mouse, to je mala maca. Jagnje, cak, on se trzne i gotovo. A znaš kako Isus Hristos umro? On je umro najtežom smrću. Imaš u knjizi Isus Hrist, naučna verodostojnost, na sajtu naukareligije.com, besplatno. Knjiga se zove u originalu The Case for Christ, od Lee Strobela, to je bestseller u Americi. Prodao tu više miliona primjerka. Fenomenalna knjiga. Ti imaš u toj knjizi objašnjeno kako Isus umro, medicinski.
Razumeš? Medicinski, objašnjenje. Studenti sudske medicine uče koja je najteža smrt. To je razapinjanje na krstu. Ne zato što on iskrvari, nego ne može da udahne. To su muke, to je sam Sotona izmislio razapinjanje na krstu. Znači, nije Isus ubijen, zaklali ga i kraj priče. To je lagana smrt. Ovo je umiranje, znaš ti šta je ovo? To su muke neviđene. To su muke neviđene. Kako se zove knjiga? Isus Hrist, naučna verodostojnost, list Robela. Ima na sajtu naukareligije.com. Besplatno. Može da se kupi ko će, ali ima je besplatno. I znači ti prinosiš, stavljaš ruke na glavu jagnjetu. Ispovedaš grehe. Bogu. Gresi simbolički prelaze na jagnje. Na Isusa Hrista. Jagnje je simbol Isusa Hrista. Zato kaže, kad je Jovan Krstitelj vidio Isusa, kaže, evo ga, kaže, jagnje Božje. Zaklano od postanja sveta. Jer kad su se ljudi pobunili, Isus je, Bog je rekao, doći će potomak žene koji će stati zmiji na glavu, Sotone. Ali će ga zmija ujesti za petu. Jer zmija te, ti kad šetaš po kamenjaru, zmija te ugrize u petu, tu razumeš. I onda umreš. Znači, Sotona će smrtno raniti Hrista na krstu. I kaže Jovan Krstitelj, evo ga jagnje Božje zaklano od postanja sveta. Znači, čim su Adam i Eva pogrešili? Hristos je pre nego što je stvorio Adama i Evu. Mislim, celo to trojstvo, Otac, Sin i Sveti Duh. Isus je bio spreman da se žrtvuje. Pre nego što je stvorio ljude, on je bio spreman da se žrtvuje. Ako ljudi pogreše, on će doći da se žrtvuje, da spasi šta se spasti može. Znači, i on je zaklano, samo se čekalo kad će da bude zaklan. Posle 2000 godina nakon stvaranja sveta. I ovaj stavlja ruke na glavu, ispoveda grehe Bogu, gresi simbolički prelaze na jagnje, jagnje se kolje. Znači, to što bi ja trebao da budem likvidiran pod mač, ide Hristos. Gresi nestaju, jer je on platio za kaznu, i ja se približavam Bogu. Korban, žrtva, približiti se. Ja to nisam znao dok rabin nije objasnio hebrejski. Ja ovo pričam, šta znači hebrejski kad ti znaš original? To je potpuno druga dimenzija. To je potpuno druga dimenzija. Ja ono kad rabin priča, ja gutam, bato. Znaš ti kakve su to predavanja, mislim. Da se ja nešto pitam, taj rabin bi bar jednom sedmično imao predavanja na državnoj televiziji. Znaš ti kakva je to intelektualna gromada, taj Isak Asija? To je dar od Boga što mi imamo tako čovjek. Dar od Boga. Znaš ti kakve taj fazone zna, da uzme taj da ti priča? To je, znaš kakva je to dimenzija, brate, to je nešto što nikad nisi čuo. Ima, ja ga vidim na televiziji, ima on, pravoslavni sveštenik i muslimanski. Pa nešto kratko tu progovore, nešto ovo ono. Mislim, ja nemam televiziju, pa ne znam, pa to ne gledam. Ali znam da ima nešto kao religijski kalendar, nešto, pa nešto progovore. Tako nešto, pravoslije, ne znam što nešto. U svakom slučaju, to možda se razume ako se zna hebrejski. Možda ako se zna hebrejski, tako da... Tako, ima tu puno tih stvari na hebrejskom, kad ti vidiš šta tu piše, a šta origin, mislim, šta ovi prevodi. Tako da, to je ovako jako... Tako da, ali nikog to ne interesuje, razumeš, da pošalje svoje dete, razumeš. To bi država trebalo, razumeš, da pošalje najbolje, najmoralnije ove studente u Izrael da studiraju tamo, razumeš. Da tamo nauče. I onda posle da dođu ovde da se napravi neki institut, fakultet, razumeš. Da grmi. Teologija, razumeš? Da deca uče, da ljudi koji... Da imamo stručnjake. Mi nemamo stručnjake za hebrejski jezik. Koji znaju Bibliju na hebrejskom originalu. Mi nemamo. Nažalost, to je slika... Mislim, to je slika generalno našeg stanja. Nezainteresovanost za pametne stvari. Ali dobro, kod nas je još dobro kako u nekim drugim državama i narodima. Kod nas još, eto, ima nekog interesovanja i nešto tako... Poštovani prijatelji, ako imate pitanja koje želite da postavite doktoru Petroviću, pošaljite na dole navedeni mail. Ako želite da pomognete rad produkciji, imate uputstva za plaćanje. Hvala vam što pratite i hvala što se interesujete za pametne stvari. Sve vas pozdravljam, do sledećeg viđenja. Ako hoćete da nosite lepe majice, molim vas,
poručite kvalitetne majice, nemojte one Nike, Adidas. Imate mnogo lepih majica sa raznim motivima. Evo, ja nosim ovaj, braća za uvek. To jeste tako? Tako je, znači imate na Instagram profilu Vitez donja crta brand i Vitez donja crta Vojvoda. Možete da poručite majice. Da, izreklamiram jednog pametnog čoveka koji se javio, retko pametnog i retko dobrog čoveka. To je Andrija Popović iz Beograda. Nudi svakome komu se javi na telefon da besplatno ga uči posao. U pitanju su sportski i terapeutski masaži. Njegov broj telefona je 061-282-9460. Sad ko ima želju i volju i ko želi da nauči da je dobar posao, nek se javi Andriji. Prijatelj emisije, pitanja i odgovori su paket zdrave hrane koji možete poručiti na broj telefona 063-732-7738, paket zdrave hrane za 7 dana. Integralne palačinke, integralni hleb i integralne vekle koje možete poručiti na broj telefona 060-167-4409. Sutura.co.rs Radovanović Milorad iz Bajine Bašte, broj telefona 064-311-4503, znači Cutora iz jednog komada. Ognjište, sajt, preporučujem toplo, Ognjište Srpsko, sajt koji se bavi tradicionalnim zanatima, restauracijom gusala, pravljenjem gusala i tako dalje. Vlasnik je Šević Aleksandar. Njega možete kontaktirati na broj telefona 061-114-1197. Obavezno da pogledate taj sajt. Evo, nam je poslao ovaj suvenir, poklon da kupite nekom kada idete u goste. Topla preporuka. Ove male gusle i Cutora, dobitna kombinacija. Tu ima, on pravi kalafonijum za gudačke instrumente, originalna receptura, 100% proizvodi Srbije. Ovo smo juče dobili, ja sam probao, ovo je fenomenalno. Ovo je predobro. Kozji sir, sušeni, organski, pravi domaćinstvo Vasiljević. Broj telefona 061-243-5312. Uz integralne palačinke, integralni hleb i paket zdrave hrane, ja mislim da vam više ništa ne treba. Ima namaz slani, domaći slani namaz od pečenog kikirikija sa dodatkom sušenih začina i hladno ceđenog suncokretovog ulja. Ima to i sledeći namaz je namaz slatki od suncokretovih semenki sa dodatkom rogača, meda i hladno ceđenog suncokretovog i kokosovog ulja. Proizvodi puni domaćinstvo Vasilijević. Ja sam lepo rekao, Vasilijević iz Gornjeg Milanovca. Još jednom ću broj telefona 061-243-5312. To su prijatelji.